Svakadabra. Opažama, ble, opažama, pljušti po meni, pljušti po meni. Janko, Čečer, jesi ti popio one svoje likiće što treba da piješ na svakih 5 minuta? A? Što će mi likiće kad sam ja srećan? Maturiš, što ga pitaš, brate, kad znaš da nije uzove? Pljucak i pljuca, to je ista stvar. Ja volim sve što počinje sa plj. Pljuca, pljusak, pljaščine, sve. Pja! Uđi u auto i probaj ovo. Važi, ti totalno nepoznati čoveče. E, ljudi, mi se vidimo posle ovo. Plje, plje! Kad smo već kod plje, aj ti po pljeku, e? Ne. Ajde. Molim te. Pa, brate, pada kiša, ono. Please. Aj ovako ćemo, čeće. Ti ideš po pljeku, a ja idem po novine. Evo ih novine. Neću. Dobro, čeće, molim te. Čeće, ja sam bio prošli put, ono, sećaš se? Evo, kad stane kiša, ja tad palim, jel to okej? Okej, čeće. Šta? Ma daj, ti imaš pare kod sebe, tako da... Dobro, ajde, šta ćeš? Stavi mi kečupa, čoveče, pavlike, senfa... Ja ću ti stavim kupus i to je to, jel to okej? Salatice, majoneza, ako ima... Ajde. Še to stavi? Jezume! Jezume, čoveče! Ako me čuješ, čoveče, stavi krastavac! Stavi krastavac! Stavi krastavac! Stavi krastavac! Stavi krastavac! Šta je? Brate, gdje sam to? Ko je to tamo, je? Ti verovatno znaš ko sam ja. Ne znam. Čekaj, bre, Dragana? Nije Dragana. Prekini da se foliraš i pođi sa mnom ti... Hensome Lepiću. Ajde, polako idemo zajedno u večna lovišta. Mater, ja ne volim da lovim, e. Pa ne volim ni ja, ali to je moj posao. A ti si moja 13. plata. Janko me zamolio da odem po pljeku. Ajde, samo polako. Ko je ovaj lik, mater? Šta? Pekin na peš! Odmah, sad pekin na peš! Odmah! Pekin na peš! Ne vredi. Ne vredi, lik je lud izgleda. Mora li u nekoj komi? Gde smo ono stali mi? Ja ne znam šta se ovdje događa, ljudi, ko je ovaj? Ja pljeskam jutro sa sve ovih nekih krome puku jer nisam znao da treba se ovaj ili ovaj neka mora. Ej, izvin, stigla mi je poruka. Nema šanse da dođem u treću poz. Izvin, molite, kad stiže plata. Tako.
te smo nastali mi. To su svima tako bude. Nema neka fora. Pa mora, nema nikakva fora, mora. Ipak sve što se mora i nema nikakva fora. Nema neka fora, ja da se vratim. Sve bude kao pre. Ajde, ajde, sve u redu. Sve je okej. Matri, nemoj samo sline, molim te, ja sam sve mogu da podnesem, ali sline... Matri, matri, uvuci te sline odmah. Odmah ih uvuci nazad. Ja ne... Neka... Ima fora, matri, ima fora, ima sve u redu, ima fora. Slušaj, ima fora. Slušaj, jel čuješ, ima fora, opusti se, ima fora. Smiri se tako, tako. Polako ubaci tu slinu u nos, vrati je. Sve će biti u redu. Ima fora. Ima neka fora. Neko je odigra sa mnom drevnu igru. Drevnu igru, kako je? I pobedi me, moći će da se vrati. Ali ako izgubi... Nema ništa. Morat će da žrtvuje duše svoje tri najbolja prijatelja. Prećelja. Ma može, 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 može! Može, može! O može, opušteno! Koji si ti slinovica, re? Odmah, odmah ja! Fantastično! A koja su pravila te drevne igre? Pa pazi, ta komplikovana pravila ove igre su... Zim, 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 Ma ne mogu da... Ovo je proba. Ne, može još jedno. Da, ovo je proba. Pravila su jasna. Zimi zami, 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 ja, fuj, brate. Dobro sam, bre, dobro. Znao sam da će moja taktika veštačkog oživljavanja uspjeti na tebi. A gde je Janko, e? Jel otišao da dovede pomoć? Smrti Genzo, smrti Genzo. Matri, ti dobro znaš da je ona otišao po pljeku. Igraju, igraju, zimi, zami, zami. Znam, matri, znam. Aha. Dođeš malo! Smrti Genzo, smrti Genzo. Igraju, igraju, zimi, zami, zami. Smrti Genzo, smrti Genzo. Igraju, igraju, zimi, zami, zami.